Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Hoću da znam NTV-a. Moj današnji gost je Siniša Stamenković. On je predsednik pokreta Jugoistočna Srbija, ali njega više ljudi znaju po tome što je umetnik, predsednik jednog niškog udruženja umetnika, ali i predsednik upravnog odbora Niške galerije savremene likovne umetnosti i bivši političar. Svakako mnogo razloga da se sa njim konsultujemo oko mnogih pitanja. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Ja na brojak silne neke funkcije, kako se vi osjećate ovako sa tom gomilom neplaćenih funkcija? Pa znate, možda bi se prijatnije osjećao kao vi što se osjećao kada se to plati, ali ovo mi je zadovoljstvo da ako mogu u tim ulogama da nešto dam neki doprinos ovome gradu i sredini našoj Južnoj Srbiji. Otkud pokret Jugoistočna Srbija? Vi ste predsednik tog pokreta, zalažete se za neke naše interese ovde. Šta vas je navelo na to? Pa kako, vi mene lepo pitate šta me je navelo, a mislim da isto dobro znate da je Jug Srbije jednostavno ne postoji za politiku Srbije, i ne samo u periodu nego i ranije. Vi primećujete da nekoliko vlada da se formira u zadnjih 10 godina, 15, da li imate nekog predstavnika sa Juga Srbije u vladi Republike Srbije, u nekom ministarstvu, ili eventualno u Fondu za razvoj, ili u NIP-u, ili bilo gde, gde se odlučuje o projektima, gde se odlučuje o sredstvima, znači ne postoji nijedan. Meni nije jasno zašto je takav to odnos, ali mislim da nije krivica ni kod koga gore u Beogradu, nego da je to jednostavno razlog indolentnosti, jednostavno neangažovanje ili ne znam kako to da nazovem, sterilno, servilno ponašanje stranaka na jugu Srbije. Češće se u poslednje vreme i priča o tome kako naši poslanici kada krenu za Beograd zaborave naše akcente i zbog čega su krenuli, pa i koliko god da ih ima, i da nam Beograd nije glavni krivac, da smo mi negde sami krivi. Pa ja, ako dozvolite, znači, niko od njih ne poteže pitanje zašto se, znači, znate, da bi vi dobili neku funkciju na nivou Republike ili u ministarstvu, bilo gde, znači, govorimo na nivou Republike, vi morate da budete vrlo jasni u stavu u svojoj partiji, posebno ako je partija na vlasti. Znači, ovde u gradskom odboru i Jugoistočna Srbija da se konsultuju ti ljudi iz te partije, da kažu, moralo bi neko da se nađe gore. Pa ne mogu da shvatim univerzitetski grad sa velikim brojem stanovnika i ta Južna Srbija, znamo kakva je bila ranije, da zaista nema ni jednog kvalitetnog čoveka, ali imate tako iz Kruševca, čujemo neka zanimanja koje je čovek imao ranije i tako dalje, sad ministar i tako dalje. Ne želim ja nikog da devalviram, ali je sramota da, i neshvatljivo je, to je nas iritiralo, da pokušamo da neke stvari pokrenemo. Ne samo to, da li će se neko naći u funkciji gore ili ne. Nego jednostavno vidite sa privrednim razvojem. Da li čujete vi u zadnje vreme ili da čujete da se pominje Niš ili oko razvoja kada se govori. Ja nisam čuo zaista ni od jednog predstavnika vlasti da se Niš pominje ili Južna Srbija da će se nešto graditi. Evo ovde se bije bitka, glavni ljudi ovog gradu kaže Niš će biti grad reciklaža, bio je grad elektronike. Ako je to ponos grada i oni koji to izjavljuju, to je sramota stvarno. Ponos grada bi svakako bilo bilo šta u suštini što bi nas uposlilo na kraju krajeva, jer je situacija toliko loša. Stopa nezaposlenosti u Nišu prelazi 30%, pa evo i ova porodica Panajotov iz Pase Poljani koja je spašena ovih dana da ostane u svom domu, je samo jedan od ko zna koliko primjera. Vi ste bili političar, kako se čovek postavlja prema svoje centrali u Beogradu? Da li ste vi uspevali da se izborite? Pa evo, ja upravo u tom kontekstu i govorim ove. Znači, vi morate da jednostavno da znate kada vas neko postavi tamo da ste predsednik grada ili predsednik opštine, da vam je zadatak ispred te partije da branite interes te sredine. Prioritetno, a to je ako dobro radite doprinos toj partiji, ako loše, da minus partija vas klanja. A šta ako dođe predsednik partije i kaže vam, Siniša, ne možete tako? Sada ćete vi, evo, sad ste došli da vam odgovorim na to pitanje. Znate, vi, pre svega kada dođete tamo da radite ovih te određene funkcije, morate da znate da računate, da se borite i da računate na neke rizike. Prvi rizik je ako pokušavate da nešto kažete, to je da vas smene, je li tako? Ili eventualno, da ne govorim, zatvaranje i tako dalje. Ali vi ne smete da stanete, jednostavno mora da znate da postojite, da je to sredina u okviru Srbije, u okviru te partije, da se borite u okviru svoje partije, da ona nametne taj predlog vladi Republike Srbije, odnosno Skupština, koja je to bitno za odlučivanje u Skupštini, da se donese takva odluka. Ako se plašite i ne smete da kažete, tata rekao, ja ću reći malo vulgarno, tako malo jednostavno, rekao mi je predsjednik partije da ne smem,
Pa čekajte, on će za svaku stvar da odlučuje predsjednik partije šta je se događa tu. Dobro, ali postoje partije u kojima zaista predsjednici vole da odlučuju se. Pa čekajte, to što on voli, to je njegov problem. To što voli neke njegov problem. Ali problem naš da nametnemo da on voli ovo što mi tražimo. Da prihvati, jer mora da voli, ali da prihvati ovo što mi tražimo. Jeste li uspevali vi kada ste... Ne da sam uspevao, kada sam sigurno uspevao. Čekajte, Gaži Han je... Nema ga ja, se šalim malo... Samo smo gledalaca koji slučajno ne znaju, vi ste bili predsjednik opštine Gadžin Han. I narodni poslanik od dva mandata. Znači, moram da znate kako, Gadžin Han, ja se šalim često, kažem, nema ga na topografskoj karti. Ali ja sam uspevao da se, i da budem član upravnog odbora Fonda za razvoj i nekih odbora u Skupštini i tako da. Znači, svojim radom, svojim angažovanjem, svojim zahtevima na Skupštini, u partiji, na glavnom odboru, pa i morate da sebi izađete, a pogotovo da shvatam ljudi koji imaju svoju profesiju, da ne zavise od politike i da su tako inertni, da ih neko devalvira, da kaže, dok mi on ne kaže, ja ne smijem. Pa šta ćete tu? Pa šta ćete tu? Ja sad slušam neke kritike. Kako šta ćete upatući zbog dobre plate koje je 1000 evra? Pa čekaj, da postoji neki mora, postoji nešto. Kad mi je neko pljuvao, toliko je vređao i javno, kao što ja čujem ovih dana da se upućuje neke kritike na račun gradonačelnika, ja bi se pitao da li treba da sedim tu. Ja bi se pitao ili da me neko skloni sa funkcije gradske ili opštinskog odbora, da sedim i dalje na nekoj funkciji, ja bi se pitao. Pitao bi se u isto vreme da li mi se ukidaju ustanove kao Radio Niš, evo galerija je vraćena, Niko, galerija likovne umetnosti Srbija, vraćena je vlasnicima, čujemo da će kao za muzej da nešto pokreće se pitanje, a evo i vas gas. Pa čekajte, niko ne pita, stanite malo, postoji li neke mogućnosti, postoji mogućnost. Ne sada, možda i sada, ali postoji li mogućnost da umeđu vremenu se interveniše kod vlade, kod nadležnog ministarstva. Da se taj zakon promeni, zaustavi i tako dalje. Znamo šta je ta Niška televizija. Ja znam dve televizije u Nišu koje za mene znače. To ste vi i Belami. Ne znam koje su sad neke privatne, neke sinovi i tako dalje. Mislim, neću ja da pljujem na te televizije. Ali ne može tako da jedna institucija koja je služila građanima čitavi Južne Srbije za informisanje, kao što dve televizije rade, da jednostavno nestane. Radio Niš koji je bio... Vi sami ste mlađi, ali... Ali da, znamo za Radio Niš i činjenica da nam takva institucija nestane, mi preživimo, život ide dalje. Nestane, recimo, moramo i to da kažem, ja se izvinjavam, nestane Televizija 5 koja jeste privatna, ali je bila opet institucija. Prošlo se preko toga. Pitanje šta će biti sa Niškom televizijom, ostalo nam je mnogo manje od mesec dana. Ne znamo ni da li će uopšte doći do te aukcije, pošto je bilo izmena zakona. Da li smo nekako, činili vam se to ovde, postali indiferentni prema tim stvarima. Ma ne, vi to blago kažete. Da smo postali prosto kao, eto, kako nam kažu, tako ćemo. Ma vi to blago kažete indiferentni. Jednostavno ne interesuje nikoga šta se događa u gradu od onih koje treba da interesuje. Pa znate šta bi ja ne bi izašao iz ministarstva kod predsjednika vlade da dok ne rešimo to pitanje da ta televizija nađe mogućnost, da se nađe mogućnost da ona živi. Govorimo sad o vašoj televiziji. Ja sam vam kažem nešto, bio direktor one televizije naše oko Sokola u gore. Da, oko Sokola. Isto je došlo zakonski da se proda to. Ja sam bio u ministarstvu gore i rekao sam, prodavanjem te televizije nećete dobiti neki prihod, samo ćete doštetiti opštini i dati nekome koga to neće interesuje u toj meri i jednostavno to je promašena stvar. Onda su oni meni rekli, a šta vi želite, da ostane društveno, da ostane u okviru opštine. Onda nađite neku organizaciju vašu, da li je to direkcija, da li ne znam koja je za izgradnju i tako dalje, ugasite u kuću i prenesite kompletno ceo program i ceo projekat televizije, prenesite to. I ta televizija je kao u okviru direkcije živala. Znači, uvek su bile neke mogućnosti ako ste vi uporni. Drugo, imate broj... Šta se desilo, ja se izvinjavam sa zaposlenima sa te televizije, ja se sećam da su... Ostali su da rade dok opština nije... Da su zbrinuti kasnije. Da, kasnije su, pa vi znate da je veliki broj otišao i kod vas i u druge televizije koje su rade. Ali govorim da postoji mogućnost koliko ste vi, ako ste zainteresovani, ovde ne postoji interesovanje uopšte. Znači, evo, opet vam kažem. A kako to tumačite da ne postoji interesovanje? Pa jednostavno ne interesuje, ne interesuje glavne ljude, to ne interesuje. Ne interesuje ko će biti zapošljen, otpušten da se šete neko po Evropi i da ne znam zašto, mislim. Ja kada se šetam, kada sam bio predsjednik, ja sam i u Brazilu sam ovih Gadžih navodio 10 dana, a smo gledali da vidimo šta to tamo, šta to tamo može da se... A dobro, ali oni kažu da oni idu tamo da gledaju šta to tamo može da se... Šta se prenalo ovde na ovo, da se gasi jedno po jedno i da... Šta imate od privrede ovde? Imate Koreance koji su došli i da dali najprimitivniju proizvodnju, da nam ljudi kablove motaju, pa to je elektronska radila i ugrađivalo svoje proizvode. Od čime se mi to hvalimo? Da će Niš biti grad reciklaže? Slažem se da bude, ali pustite Bati to, Bati da radi koji to radi, već to, nemojte da se ponosimo. Slažem se da to treba raditi.
ali ne može da bude simbol grada. Pa onda u kulturi pogledajte šta se događa, sve lokalno. Lokalni autor, lokalni kritike, lokalni mediji i tako dalje. Retko šta prodre prema centrali gore, znači prema Beogradu. U isto vreme želim da vam kažem što naši ljudi često napadaju Beograd. Mi u ovom pokretu ne gledamo tako. I ja lično ne gledam. Šta imamo mi iz Beograda? Beograd je naša metropola i nema šta nikakvu paralelu da vučemo sa Beogradom. Možemo da reagujemo na neke stvari, ali Niš je najveći i prvi grad u Srbiji. I takav tretman mora da ima. To mora neko da nametne odavde, iz Niša. Ne neko, nego zna se ko. Upravo sam to hteo da prokomentarišem. Mi moramo da nametnemo. Pa mi moramo da nametnemo. Znači, građani, čute, mladi potpuno su van događaja, ne interesuje ih ništa, što me čudi, penzioneri napravili svoju stranku, mladi ne mogu da se udruže i da krenu jednu ofanzivu. Ne da ruši se vlast, ne govorim u to sve. Da se traže, zahtjeva se neke stvari menju. Koliko ja vidim... Treba artikulisati to, to je činjenica. Pa treba artikulisati, jer neko mora ko sa iskustva da to artikuliše. Oni sa nekim iskustvom, ja se slažem da mladi moraju da rade, ali mora se rađe neko sa nekim iskustvom, da te mladi usmerava u jednom tonu. Znači, vraćate ponovo, znači, Beograd, gde je sedište vlade, može to biti Pirot, može biti Leskovac, može biti, ali ko sedi unutra? Ko odlučuje projektima? Ko odlučuje kome će šta? Zato se okupe ti ministri gore koji su iz tih delova Srbije i kada se o projektima govori ili ovo što vi kažete u kulturi ili u informisaju, ovo može ovako, nas ne dodiruje, može ovako. Pa nema niko da kaže stanite malo ljudi, tamo je to potrebno. Evo pozivamo opet u kulturi, ministarstvo kulture. Šta je to ministarstvo kulture učinilo da ovaj grad zaista ima jednu dimenziju velegrada, što i jeste. Šta je učinilo? Ali kada vidite, ja ću sad biti velo, ako dozvolite, ja kada vidim ministra sa onakvom frizurom koja je nepristoja, za mene postoji norma ponašanja, odevanja i svega. Dobro, to ne mora da bude merilo zaista. Ne, merilo nije, nego merilo je to koliko je puta ministar došao u Niš i koliko je novca došlo u Niš. Merilo je to da je takav odnos prema, kao što je prema sebi i prema vladi, takav je odnos i prema ovom gradu. Takav je odnos i prema ovom gradu. A ta frizura kakav odnos ima prema Beogradu? Ima zato što ne, prema Beogradu, zato što mora da ulaže tamo. Nije mu došlo do antene informacije iz Niša, je li tako? Dobro, ja se ne slušam sa tim, ali ne bih na taj način povezivao, ali u svakom slučaju merilo je koliko je novca došlo u Niš. Zato što neko iz kulture ne postavi pitanje, evo, vi imate jednu manifestaciju ovde, taj Niš mi je, je li tako? Upravo. Pa to treba biti simbol Srbije. Ne da li će on dati milion dinara ili prošle godine, ne i tako da. Ko je to odnos? Ko je to odnos? A sami vidite, ja imam to iskustvo, ja bio prvi predsjednik prvog organizacijskog odbora tog jazz festivala sa Batom Anastasijom. To je trebalo da uvijete svetsko, gdje god odete, taj čovjek to radi, da su u Parizu, u Beču, u bilo gde, to je to. Imate atmosferu u gradu za vreme festivala, to je tamo profesionalno urađeno. Pa učinite nešto da mu pomogne to javno. Ne, ali mi volimo ovdje da kažemo to je privatni projekat Ivana Blagojevića. E, to je. Neka se on sam snalazi i tako dalje. A što on afirmiše grad, to nema veze. Evo sad vas pitam, da li je kod vas kao što u galeriju, evo ja sam tamo predstavnik, da je došlo neko iz vlasti da kaže dajte vidimo kako da rešimo vaše pitanje. Evo, da pređemo i na tu temu, pa ćemo kasnije i o planovima, pošto nam vreme ističe lagano. Da pređemo na tu temu, bio je pre par dana tu na vašem mestu direktor galerije Milić Petrović. Rekao je da je 22. juna sudsko ročište na kome će se praktično odlučivati najverovatnije o tome da li će izložbeni prostor Galerije Srbije ostati u vlasništvu grada, odnosno galerije, ili će biti vraćen restitucijom. Šta ćemo da radimo ukoliko ostanemo bez tog glavnog? Mogu da jedno kažem sad. Čovjek malo nije iz te oblasti, pa je malo pogrešno pričao. Zakon o restituciji, taj objekat je vraćen i u prvom i drugom stepenu vlasnicima. To što on kaže ročište, to je vanredno pravno sredstvo. Znači, to je tužba grada koja je morao mnogo ranije da misli. Dobro, možda sam ga ja loše razumeli. U svakom slučaju činjenica je da možemo već u julu da ostanemo bez galerije Srbije. Ne, to je već ostalo, da vam kažem. Vi opet mene ne slušate. Znači, zakonom o institucije to je vraćeno. To je vanredno pravno. Znate u vanredno pravno sredstvo šta može da se dogodi da eventualno to ostane. Ako je u prvom i drugom stepenu nije pružen dokaz neki, a sada je neki novi dokaz koji može da eliminiše ovakvu odluku. To se zato u hiljade. Znači, to je vanredno pravno, mislim, od toga nema ništa. Taj objekat je vraćen, ali šta? Trebalo bi grada, kaže, daj da se konsultujemo sa tim direktorom, sa tim upravnim odborom, na nivou veća svoga ili tako. Šta uraditi sa vlasnicima? Da li
tražiti da se to kupi. Upravo to i kaže... Da li neka ovaj, da se napravi neka zamena i tako dalje, nešto da se nadogradi, na koji način, da bi taj prostor ostao. Upravo niko... gospodin Petrović i kaže da pa nikog u gradu nije interesovao, da je o tome moglo da se... Pa nije interesuje. Šta ćemo da radimo ukoliko ostanemo bez zgrade? Pa šta ćemo da radimo ukoliko ostanemo bez jednog prostora? Kada kažem ostanemo, mislim da građani ne mogu da dođu da vide izložbu. Pa ne, njihov odgovor je, eno imate galeriju Tvrđevi, pa možete to da radite. Ovo nam je glavna galerija, ogledamo Niš. Ona je reprezentativna galerija i ona tamo nije ništa ispod nivoa, ali nemoj zašto tako da potpuno ne interesuje. Ajde, kada smo... A šta ste vi kao upravni odbor mogli? Mi tražimo, ja sam gospodinu Miliću govorio da nalažemo da se traži sastanak od gradonačelnika. Mislim da zataje tu oko toga. Ili ga ovaj ne želi da ga primi, ili ne želi da... On kaže da ne želi da razgovara. Najverovatnije. E sad kaže kad svoje stu. Jer imamo najstariju koloniju na Balkanu, Sićvrška. 800-900 dela stoje vrsnih umetnika u depovu. Da li je grad bio zainteresovan, pričamo o nekom turizmu, o nekim, ne znam, nebulozama, da li je bio zainteresovan da nađe jedan prostor ako ne može već i četiri sa četiri sobi, da kaže to je galerija likovne kolonije Sićvrška, koja će biti promenjiva. Da li da? Ja sam jedva uspio da nametnemo da jedan deo slika se pokaže u Tvrđavi i u Srbiji iz tog fonda. Pa nikoga to ne interesuje. A govorimo o nekom turizmu. Da li to je jedinstveni primjer u svetu da imate najstariju likovnu koloniju na Balkanu? A nema. Koja nema izložbeni prostor. I sada, mene pitaju... Ali opet mi, nemojte da me shvatite pogrešno, ali ni vi umetnici i posebno ako ste u nekom telu mi niste jasni, kako je moguće da godinama niko ne može da izgura tako neku priču. A onda dođemo, pa pričamo, sami smo krivi. E, znate šta sad, ja ću reći... A opet ste vi dugo godina u tome. Ako nemate nekoga u vlasti koji odlučuje ovdje na nivou grada, veću, predsjednik grada ili ne znam ko, koji ima afinitet prema kulturi, da zna šta je kultura. Kultura za mene putokaz budućnosti i trag prošlosti. Niste uspjeli da... Znači, ne možete da, ako nemate takvog, da uspete, da namete takva je. Ja da sam na mjestu sada ovoga gradonačelnika, verujte, ja bih pozvao najznačajnije ljude koje su svojim nekim priznanjima i delima dobijali nagrade ne samo na nivou grada, nego i Srbije i međunarodne, koji znaju šta je to kultura, koji znaju šta treba raditi. Pozvao bih jedan veliki skup, ja bih ga pozvao kao građanin i da mi daju ideje i da koncipiramo šta to, što to treba raditi u kulturi, u informisanju, da bi ovaj grad bio metropola, ne provincija. Neko svesno, namerno dozvoljava da Niš postane jedna provincija. Znate koji tretman Niš ima? Ja sam često u Beogradu govorio, ja sam to rekao na nekim televizijama. S ljudima koji su značajni za kulturu i za Srbiju, ne samo. Pa Niš je 10. 12. grad u Srbiji po tretmanu tih ljudi. Kakav drugi grad? A za naše udruženje je on prvi najveći grad i tražimo, sada kad bi ti poslanici hteli da se malo udruže zajednički, nezavisno stranaka, da reaguju kada su interes, kada interes grada u pitanju, onda se ja znam kako, jedan tu dvojicu mi imam, ja znam tog Aleksića koji bije bitku za te borce, koji ne preza mnogo od stranke, i sad je malo se zakašnjenjem, ali doktor iz Demokratske koji što nije govorio rane, to drago bi bilo, ali cenim i to što bije bitku za grad i za Srbiju uopšte. Znači, nemate ljude koji će ozbiljno stati za toga. Ali ja vas opet pitam, kako je moguće da, evo, bar ovde u ovom studiju su se izmenjali silni ljudi koji su pričali slične stvari kao i vi, a kada je realizacija u pitanju, opet nemamo neke... Jel mogu vam reći, ja kada bi bio sada aktivar u stranci, ja sam u SPS-u i dalje, ja sam se malo posvidirao, ja bi najverovatnije nametao to pitanje, bez pardona bi nametao to pitanje da dođe dok, ne tamo gdje treba da dođe. Znači, ove vodeće stranke u Nišu, nemate ko će to pogledati. Pazite, mi možda pričamo, vlast je vlast. Ali vlast je vlast, ono odlučuje o tome. Znači, niko ne može da ih pomeri malo ozbiljnije, a mora to da urade ljudi iz njihove stranke. A kako komentarišete činjenicu da su se upravo ti ljudi, spomenuli ste SPS, SNS i tako dalje, stranke na vlasti, izjašnjavale zadnjih godinu i po dana i javno i privatno da su za to da Niška televizija bude javni servis? Glasalo se u januaru, pa se glasalo skoro za odluku o modelu privatizaciji, glasali su za. Ovde su u studiju pričali da žele Nišku televiziju kao javni servis, u Beogradu su glasali poslanici za ono što im je rečeno u stranici. To je to ono ponašanje o čemu sam govorio, koje ne mogu da razumijem. Ja mogu ovdje da se deklarišem. Pitam vas upravo sa aspekta bivše političara. Pa ja vam to kažem, mogu da se deklarišem s vama, da kažem ja ću zalagati. Založite se tamo. Tamo kod predsjednika vlade, kod predsjednika skupštine, kod predsjednika svoje partije. Ako je to tako da su svi zalagali, onda su svi morali zajednički da nastupe kod predsjednika vlade ili nadležnog ministarstva da traže to što su ovdje pričali. Oni su tamo ćutili glasa, ali tako kažete.
Pa šta mi znači ta podrška vama koju će vam... Znate, mi ćemo se zložiti... Upravo zato kažem, ovde razni ljudi dolaze, respektabilni naravno kao i vi. Pa oni pokažu javnosti da su zainteresovani. Zainteresovani može biti, znate, kada rizikuje da me smeni trenutno danas zato što sam to rekao. Vi ne rizikujete da vas iko smeni, u pokretu ste čiji ste predsjednik. Ja sam rizikovao. Ne, u ovom trenutku. Imamo još 2 minuta da kažemo samo šta vaš pokret može da učini. Pa mi možemo da upravo ove govorimo, da ukazujemo na te strašne, neverovatne propusti ponašanja ovih ljudi koji su vlasti i da stičemo neke simpatije i poverenje, ne simpatije, poverenje građana da u eventualno narednim izborima nešto se uradi ozbiljnije. Jer žao mi je vas mladih, ja gledam koliko dnevno nestaje ili mesečno ili godišnji Srbija odlazi. I moj sestrić je pobegao za Norvešku i tako radio. To je tužno. Nije meni to zbog sebe, ja nemam razloga da se borim. Evo sad da vam kažem nešto, pre nego što istekne vreme, ja se borim za mlade, volim da rade, neka se nađu neke iskusti koji to pomagati. Evo sad odem u kazalištko Sukače, ono, kada je prepunim, da počnem da govorim za mlade sada, da se borim za... Znate šta bi ja doživio tamo? Rekao bi, ovo je otkačio, polude ili ga zovete miliciju da ga hapsi. Pa zato što se to ne čini u Kazanđijskom Sukačiću. Ne, niste me razumeli. Slažem se ja, nego ću da gledam taj odnos, o odnosu govorim. Znači, ja bih volao mlade da se organizuju malo ozbiljnije, da ukažu na sve probleme, da žele da žive u ovoj zemlji, u ovom gradu i da traže ovde da ovaj grad postaje jedan od centara, ne Srbije, nego... Dobro, ali lepo ste kazali i vi malo čas da mlade ljude treba da artikuliše neko ko ima više iskustva. Da, ko je iskustva. E, to je sad to. Zato, ali oni moraju da se organizuju, da onda kažu dobro je taj, da sa njim kao pomoć i neku, da se ukaže ta pomoć i usmerenje kako to dalje. Politika je vrlo opasna stvar, da vam kažem nešto. Vrlo, vrlo ozbiljna i opasna stvar. Ali treba veština tu i treba znanja i treba iskustvo i treba neko da pomaže mladima. Stručnici kažu da smo izgubili nadu i da smo izgubili veru u bolje sutra. Čitao sam analize neke. Šta onda radi? Znate šta vam kažem, postoji jedna mudrost, kaže, prvo što stiče čovjek u životu, to je vera, zadnje što gubi, to je nada. Ja sam uvijek da postoji mogućnost, ali mora da se hrabro ukazuje na neke probleme, i ne probleme, nego da se... Jednostavno jasno kažu rješenja, kako to treba raditi. Dosta je sa konstatacijom da mi sve znamo šta je, znamo. Ali dajte rješenje. Mi ovdje imamo neka rješenja određena koje nudimo i nadamo se da će to prodati do građana. Ništa, pričat ćemo još, doći ćete ponovo, nadam se, do kraja juna barem, da progovorimo koju reč više o samom pokretu i o vašim planovima. Sada smo imali jednu uopštenu priču. Samo mi recite, bukvalno u 30 sekundi, ako je moguće, šta je sa onim klavirom u Gadžinom Hanu, koji je u tom trenutku kada ste vi bili tamo na vlasti bio bolji u odnosu na klavir koji je Niš imao? A ja da vam kažem, ne znam šta je s tim klavirom, samo znam da je to Gadžin Han dobio kao opština koja je najveći doprinos dala u kulturi u čitavoj Srbiji. Svi smo se tada čudili, Gadžin Han i najbolji klavir. I Šandorov je promovisao, koliko drugi Šandorov i tako dalje. Ne znam šta je s tim gore. Znam da ga je Niš uzimao, znam da ga je simfonijski stalno uzimao posljednjivo. U tom periodu se sećam, ja sam kulturu pratio, simfonijski ga je uzimao za svoje koncerte. I stolice da u kulturi daje kad je potrebno to. Ajde do sljedećeg gostovanja, volio bi da čujem šta je. I to je sramota da evo nemate simfonijski stalo i tako da. Ne, samo da kažem na kraju, volio bih da ovde u gradu ljudi, čelni ljudi, shvate sugestije i predloge nezlonamerno, nego da zaista to je neka mogućnost da se ovde situacija pomeri. Da se to što, jasno, to što pričamo ne shvati kao namerno, nego prosto dobar savjet. Ako ovo neki doprinos, neki koliko toliko vašim... Hvala puno na gostovanju, probili smo vreme, hvala puno, vidjet ćemo se ponovo, poštovani gledalci, bio je Siniša Stamenković, naravno vi ostanite uz NTV emisiju, možete pogledati i na YouTube-u preko našeg sajta ntv.rs, tu su linkovi, doviđenja.